Pališ ti live? Ovo. Ajde upali za to što mi tablet upaljen, pa da mi se ne istroši baterija. Idemo Čekaj, ću detalji upalim vozila. telefon zbog te... Prosečna šteta 140, brzina paljbe. Sto prosečna prosečna, to je to. To broj 33. Sam upalio ja stream. Sad ću vidim. Meni ništa ne izlazi. U desi bekli ovdje. Upalio li si ga? Jesu ne, evo ga. Upalio si ga? A sad vidim koliko kasni, ja sad ću ga pomeriti. A ti igraš ti Nemci? Ček sam, ovo je dosta kasno, imao 7-8 sekundi. To, šet. Pozdrav drugari moji predivni. Oprem Luko. Čekaj, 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 gdje da ga ugrom ovaj telefon ovdje ću. Evo tako. E sad... Sad kaj je Francuzi... Sedmica. Francuzi ćeš? Ma ne, samo nekakvi su. Koliko skida ovo govno? Jako. Dobro, a... Osmica. WTF, što mi se učitalo Alexa, ovo? Znaš koji tačno? AMX M454. Njega se... Ja ugledam ti live. E, taj brate. Koliko skida ovo? 400, 208. Šta imaš u loot, da vidim? U šta? U loot, u garaž. O tenkovi? Da. Ja. O, ali kasni si igraš malo, Nemci, ne? Kasni jedno 7 sekund. Ma, ću igram što hoću. Igramo svi tenkovi. Ajde, sad ćemo prvo. Aj prvo sedmicu. Wait. Samo main wait. Čim kogu kasni? Samo za čas. Evo, išao sam accept. 1, 2, 3, 4. 5 sekunde. Jeste, 5 sekunde. Točno 5. Redi. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5 i pol. A kad pališ 3, mora upališ preko neki program, tipa OBS ili to, kako šta? Samo OBS koristi. Klikneš tamo. A to skidaš ili kad pokreneš stream, odmah ti se upali OBS, ili mora skineš OBS? Ne be, ima taj program OBS, samo klikneš start streaming, mora ga se uključiti taj program. Aaaa. I preko njega streamaš. Povežeš YouTube na ovog toliko. A znaš šta mi nije jasno li? No. Na Lajpera neki put, znaš koliko je ružna slika. Mislim, nije ružna slika, nego mutna. Znaš koliko tebi je lepa slika na stream, nisi svestan. Lisine, koja preglednost, brate. I tebe gledam i mene gledam. E, znaš da ti sad ideš? Igrao sam ovo put, ja ću imao ovo negdje, da? Ti ideš uglavnom okolo, treba prevozeđeš igrač, znači okolo da ga zajebi. Ja ću imao ovo negdje. Luko, da idemo ovamo, piši u chat. Abe, ja te gledam. Na stranu. Malo ti zasrckao strik. Ne, znaš šta je to? Kad spustiš ovo, snima samo VOD, kad spustiš u kove kao stream. Da ne možeš da vidiš šta rade ljudi, znaš, na drtu. Nije zasrckao. Ti li si upalio ovo nal da viš koliki ti damage ima tankovi? Šta da vidim? Ništa. Ne, ništa nisam dirao, ja sam... Da, KV4, taj ću otuč.
Čekaj, što je Luka napisao? Gde je Ako. bre četar? Napisao ti jako. Mogu da vidim četiri bre su. Ne znam. Ajde be, idi. Ima neki travoljaci ovdje, ja se sakrim. Kakav debil, gde je naleteo ovaj skave četvorku, izbuši ga. Au, nema, ja sam mislio možda si idem. U bre, oklop nije, porbin, šta je bro? Beži, ovaj će mi izbuši, brate. Oklop nije probijen, au. Ovaj brate i marmor ubija pa, brate. Gdje da ga pucam je bengo se. Koji pistol? Uh! To je to, probio sam ga. 250. Uuuu, artiljerc. Lelalale. Izbušio me. S51. Šta ne? Da li ga promaš i me zebaoš? Ne, ovaj me svrgađa, brate. Baš da sam ga promašio, nemi ti majku. Help, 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 ljudi. Leđe gađa. Ajde, repetiraj na grob, ti repetiraj. Da si ga promašio, ti si? Brate, gledaj ovo. Ajde. Ti si bolid. Šta ja bolid? Brate, što ne platiš ono 100.000 da ti bude jači tank? Da ti bude preciznije, imaš ono u opciji kad kupuješ tank, to je kao sinoć, pa si uzao na i za free, 50%. Ege. Bravo, ko mi šalje poruku u teramu? Luka, pošaljem novi smrtnici. Live. Čekaj, bi imali travka negdje da se sakrijem, da? Na mene sve. Promašio ga je, brate. Jao, udario zid. Puknuo sam u zid, ja ne verujem. Grafik. Jels. Gde je monitor blur? Monitor blur. O. Save. E! Čekaj, malo ružnije za stream. Pa ko ga je ga? Ću ga vratiti posao. A kuku me be miš. Kuku me be miš. Da se si izdjelao. Koliko si to damage napravio? Izjedi nešto. Šta bi ljudi ne 200 sam napravio? Od mene si čini. Dobro, ovaj smo ubijali. Ne! Aj. Kad sam se zajel. Ou, ne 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 ne. A ne mogu da igram ovako u pičku, materinu, mnogo mi nekako je balmiš. Lej, STA 1 ćemo ubiti. Šalim se, ne možemo probijali. Ne! Evo ga jači. Aaaa, Panter. Vrta se. Toliko mi baš. Pa ovdje ja krećem, onda da neću. Oklop nije probijen. Šta je ovo bre? Kod... Ajde pičku izaći. Ajde pičku. Ilio, ti se slobodno možeš pomeriš odatle, brati, ti si lovac. A? Pomeri se odatle, idi ka njima. Skorpion. Na jedan shot mi je pička mu mati. A, još tri lika ostali, ja sam mislio. Gdje budu te pali?
Količina se na kraju povede, ozbiljno. Brate, jači si od njega. Pan, to ti je Panter, juri ga slobodno, će turniša odatle. Ajde, imaš ga. Prati ga samo. To je to. Pazi, ne, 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 u rikverc, potovao te. Am gotov. Tamam da završim game da me niko ne spotuje, neko me spotuje, pičku mati. I jadaj se, da sam dobio. Šta? Koliko pare dobio? 71.000 dobe. Ej, alo, alo. Vidiš on ima ovo, premium. Da kliknem ovo? To mi kaže. Šta ti to piše? Manageable bonus to experience. Koji ide, bame, ja. Pa šta je ovo? Luka, ako gledaš stream, napiši mi, napiši. Napiši mi šta je ovo, da li ide na play? Sad ću bi ja uzmem be premium account. Kaži mi samo da si ti dao 50 golda za premium account. Ništa nisam dao ja. Davio, ništa nisi davio. Pa ne, ništa nisam dao pare. Oko! Pa neću idem bolim akurat, nemam pojma što je ovo. A, bre. Čekaj, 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 ne znam klikni ako hoćeš. Pa neću. Ajde, igramo brž, igraj trojku, aktivirao sam da imam premium. 5006. Šta će igramo, priči? Uzimamo ovo, rečem, evo kod uzimam sve. Šta će uzimamo? 33.000, čekaj. Ne uzimaj to, ti je nepotrebno, ne uzimaj to. E, kurac. Nemoj, ne, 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 ne. Rečem je Luka, rečem je Luka sve da uzimam. Aj šti ti. To, šta će ti to, šta će ti to. Aj šestice, šta da igram, brate. Neka traje, neka traje. Ovo da skinem sutra Minecraft. Da si zajebamo preživljavanje. Si lud? Što je? Ozbiljno? Da. A samo ako nađem da... Ja sam do skoro imao bi Minecraft posljedno. Obrisao neću, šta će biti. Si zajebamo. Znači zajebamo bi IT preživljavanje, će pravimo zajedno kuću. Ma si je lud bre, beži, bolje ću igram ovo nego to. Čini ti si. U, stream ti malo, a ni. Dok stojiš u mjesto ovako, dok krene partija, ti je veliki ping. Ne znam što to radi. Ja sam be brži od ovi. Pa ću promašim ovaj cetoni. Mi će već odem u bazu da je zvozmem. Ne moš ti izbuši ovaj cetoni? Ne moš. Opa! Evo ga dječak. Ne moš. Au, gde sam... Koliko sam ja bolestan, jebo me cetoni mrtvi. Ja ovdje sa vas, sa vas, sa vam, sa... No dakle znam ko se pođe. Pa je, pa ubili smo ga. Ne, ti lepo odi kod njih u bazu. Gdje li ja idem? Boga me ubije, ne znam. Hoću stanem ovdje na brdo. Sam ja bolid. Ja da stojam lepo ovde. Aleksan, gdje idim ja? Pa sna, šta misliš da treba ideš? Uuu!
Lepo kepano. Jau, ne, neko me je spotao, mrtav sam, U gotovo, pička kaput. najveća ću sad spotem. Jer nemam što drugo vrem. Ću ja tako da radim, pravi sam igra. Tamo artiljerci treba gađu, što vi? Ne, moj pisi za kurac, bro. Pa gde ćeš ti tu, majki ti, Pa pogledaj tvoj deš. daj, brate, mili, nemoj da me ubijaš, nemoj. Od leđe te pucaju, gde ćeš tamo, sad će te ovaj još odnese ve tamo. Ovaj mu ubio sam. Ale, tigar. Ja sam bolestan, sigurno Sad sam ću doći. bolestan. Ako sam ja bolestan, nije za mene na igricu. Ja nisam, jebo me cepelin, ja ga pa pucam, skoro sam zaboravio da je trenim svoj. Kaj ga poviš, jeste? Ide. 170, ja. Moram. 15.000, pa. Koliko treba ja igram za... E, ova govna, ko beše? Se ide. To. 54. Čekaj, šta sam ovo uzeo? Alt. Ja sam bolestan. Šta li sam? Još ovu bitku. Sam Pa sigurno ne bolestan. treba mi sad, uzmi. Ej, Alexa, gledaj stream. Ne mogu sad. Here. Skills. Luka, da izaberem nešto odavde. Ajde, krećemo brže, brate, ustavio Ajde, sam ja sam. premium account. Ajde, Češ trojke? ajde. Ajde. Ja sam plugin. Ne, 30 metaka, nemam se. Čekaj, moram nešto im za časkom, Ne, jao, nešto jao. ću pucam to. Rusi. Ne, to. Ajde, Rusi, se čakam ti medij. ruši da ti ja tamo. Kada je resija? Treba sam da krenem, nem ti dir. Sjel. Nis. Kada su? Zvada smo pobedili ovo sarada. Da. Kako sam ja debil? Znao sam da će bude vama. Jo, znam zoma. Gde da idem? Ja ću idem ovamo. Tu da idem. Čim tamo? Luko, da idem ovamo. Nemanja Stojanović. Prati me sad. Ali imam najbolji. Ti Teram ti pokažem ga na gde necu ležiš. dupe. Došao muđa na stream. Tu treba da budeš, tu. Šta je? Neco, da idemo ovde ili ovamo? Piši, živ ti sve. A be, slušaj gde sam ti rekao, tu idi. Prati me. Mora profesionalca da pita. Ej, ti smo još. Idi u ulicu smrt. Dole. Dole. Ko je to dole? Pa uteram ti ga pa na tebe, Neco. Ne znam gde je to dole. Ispod. Ej, ja ću idem ovamo. Ako izgin... ubej mi ti sve. Ako izginem na Aleksu ću se žalim. Ispred. Promašio sam ga. Au! Pomoć mi treba. Pa slušaj, što ti ne pričaš kad ti pričam da treba ješ?
Gledaj ga, ajde ga, gledaj ga, debil. Idiot novi. Ne mogu, abe ne mogu ga potrefiti. Izađeš sad, znam će ti maječku. Ne, ne, ja neću igram više. Brate, šta radiš, ti kažem gdje treba ideš. Gle ga onde. Si tu? Jebati. Neco, čekaj, čekaj, Neco, ako gledaš stream, a rekao Alexa ovde da idem, evo označavam te, tu da idem, a sam ja tu trebao da idem, a liko je ispred meni, kako da idem? Teram ti ga pa da tebe, Alexa. Šta bre meni? Ili ništa. Znači sad ću dođem, dobit treba što, za minutu da sam. Jao. Alo, alo, čekaj. Šta bre zauzet ovaj Alexa? Jao, bem ti. Ufa, mi. Drži se poziv. Sad. Alo be. Alo. Alo be. Čekaj. Šta je bilo? Kuj ti be ti be? Kako si napravio u Fifu? Šta je bilo? Sin. Ne co? Sin. To? Da si... Ili jo! Ej, ajde! Znaš šta ću radim? A?
Ja ću igram, ću krenem da igram Amerikanci. Koju liniju? Ma ti šitaj, a? Šitaj. T29 linija. Šititaj. Znači T105. Ugasio sam kompjuter Čisaću za to. A što nećeš? Ko bre ovo zbori žici? A, ovo neće. Se italijani, se italijani mi. Čeve, kako igra? Treba mi dvojka da krenem. Italijani, gli ga virđi. Kako igra, brate moji? Ja isto to gledam, kure. Kako igra, i... E, sigurno, gledaj Barcelonu malo i ovaj, i Borussiju. Nema prenos. Ima, na koji ima prenos Borussiju? Na prvi. Na prvi, sve. Ja sam baš to u tom timu. Jeste bre na prvi. Ja gledam ove glupi što neću prvi protiv petka na nas. Auto goda daš i... Ja Barcelona vodi s penal gitar. Što si dao auto god danas? Sin. E? Sin. Šta bre? L-E-N. Evo ga što je. Mesaja. 2-0? Da. Daj pušti Borussiju. 2-0 Messi ga da. Ili hoćete rok krem igri igricu? Čekaj, vem, ti ide te u kuću. Gde da idem? Zarajte... Kao, gde da idem? Grad, u grad, u grad. Čekaj. U grad? U Dugra. To ona mapa, jao, gde ti ide? Prati mene. Ajde. Sam minu jedan. Eka, vi. Samo Aleksu prati. Ja znam da su ni prošli put nas bušili ovde. E, tu sad mi treba stane. Sad nas da mi buši opet. Jean Van Damme, Jean. Au, evo ga jedan. Aleksa, ništa ne znaš, brad. Ja te ne vim, izvim. Zato i kerom. Kako radiš? Ja sam operisao za ovu igricu, sigurno. Koliko je glup. A što ne pušti Sanuča da igra? Ajde, izađi, familija. Mislim... Ja gori top nisam vidio na ovaj tempo. Gde ćeš Ilio, gde ćeš? Dobro, i šta da radim, šta da češam udar? Dobro, idi tamo i ti viš gde će posle putiš. A ja ti lepo kažem, ostani za... Rapapapa, rapapapa. Piš, Neco, kada ti ideš sutra, Neco? Neći ti kaži. Ma ne moraš, bre. A što ne igraš s ovija? Gasim sam kompjuter. Pa upali ga, bre, to ili je teško? Kako sam ja glup, ej, ja sam za... Može se po vama. Brate, ne, gledaj što ga omaš, i bože. Kako ne jedi, lajna. Stani toj kod kuću. Kako sam ja bolestan. Ja sam već izdjelao na školku novi ovamo leo. Dobro, ti si izdjelao. On je taj. Ma nemoj da zabavljaš. Brate, a glupo što 2-0 gubi Borussiju. Na kako Borussiju? Na 2 health ostao. Bravo ili. Ja ću izbriši migić, evo ko ne. Brate, ne možeš da ga ubrišaš. Glup sam. Tebi se ne davao pare ni u igricu, evem ti pleme, ne možeš da daš 100.000 za posadu, da da na 75%. Ne znam, urazumi, ne znam kako da dam. Ne znam gde da idem, ja ne znam ni skill. Pa kad kupiš tenka, a skillovi ne možeš da staviš dok te napuniš posadu na 100%. Gledaj malo replay-evi, molim te. Njega mrzi da gleda. Pa mrzi ga. I posle, ću obrši miglit. Joj, bao sam ti pamet. Gledaj, čuo sam, gledaj onog Fnezija kako streamu. A? I kad će Fortnite naučiš i BMT usta, što ne gledaš? Kako igra? Ne gledam. Promašio sam ga, ja ne verujem. Aleksi, čutaj se ja da ti glavu ne pomoš. Ilio, gledaj ono, gledaj Cursor TV, ne Kojota, nego onaj Steel Mojo, ali to je prebil. Sad gledaj Laponcu, gledaj ga što omaši!
Умукни Ти си бос. Што ти мај. Или јо зајеби то да раеш да их слушаш бе брате играј. Ај, уста не затвара вај лука, сега ќе го избацам из лука. А тебе ќе баш слуша Алекс, бе пиплеме. Не мора ни мене да слуша, нек игра. Ти о чему река? Да стане у зивицу на зграду, вика не померај се. А после му... Избаци го. А бре, а после вика, Илио, што не си дошо да ми помогнеш? Пази, не иди, ќе те пукне. Па шта да радим овде? Па чекај го! Ајде, ќе чекам, гај се кај... Не, не, киде, банзов, тоа е банзов. Ајде, ради што ќеш, боли ме курац, после ќе ја испадне криво, ајди. Па све ног ти ќе испаднеш криво. Сад ќе ме оверија на и хетцеш. Гај се... Јел то на пантера или... Иди напред сад, иди у нихову базу. Немој, не... Не! Не иди само право, не иди само право, иди мало и на лево артилера да те не скине. Ту е негде, он се, ту е се негде ушчерио. Ќе те гаѓа хедзер, немој да се много... Ова е Лекса да ја хедзер то. Да га слуша некој кој не зна, мислел би да зна да игра. Да га... Па и Лија га слуша и мисли да зна. Тој ќе го избацим из група, сега ќе го избацим. Шта се дере овој Лукаш? Чуја ли се на стрим? Не знам. Чуе се ба му све, чуе се ба му лебо. Он се не реша. Гли га, куде ж таму у пичку, мате? Па пок, а сте ми рекли по крај дидам да бем бит? Зебавам се. Кој сам спотово? Ајде, спушти. Пази, пази, пази! Спусти га, ај спусти. Па брате, не може да га спусти за тоа што не оќе... Промаши, промаши. Изади, бе, ајде. Изади, бре, шта се, што ту стоиш? Па, бе, чути, чути, бе. Neće se ono krenut za te, brate, na toj se. Brate, sad će ga u tepa artiljerija. Idi levo od kamen će te gađa hedzer. Ako? Brate, nemoj tu će te gađa. Oko si. Izbaci. Gde? Gde si izbacio? Gde si izbacio iz grupa? Ne, nemoj me izbacuješ. Sad ću, sad ću member. A ja ti pričam kako treba da radiš. Sad ćemo mi to da iskanališ. Mega vaj, ciganče. Ništa ne zna, pa mu svoj. Zbacuj gol, zbacuj gol. Ajde li oprekini, pa ću to opet pozovem. Da, gledaj što? Ja? Kako se izlazio? Dobro, ajde, nemoj ste majmun. Dobro, ajde, a Luka, zatvori usta, nemoj ga izbacuš. E, tako je, neću sam izbacio. A si ušao neću? Izbacio sam. Kog si izbacio? Neću. Što si neću izbacio? Pa još neće igra, šta će? A neće igra. A nemoj, ubaci neću, nemoj. Ubaci neću, samo neću ubaci. Če? Zašto mi je ključena kameru, pičku mati. Eto ga si u mene. Zato što ne volite ovu kuret. Jer još šta će igramo sad? Aj sad mici. Pa ti ne znaš da igraš šta će. Puši mi ti kurac. Na cu, što ti ne upališ? Zato što ne zna da igra. Ugasio sam kompjuter. Palim. Ovo ću ti se zapala. Treba mu 10 dana da povuče gorivo da bi upalio. Ja tvoje priče da idem. Grad. Prvi. U gradu? Ja znam samo za gradu. Idi se lepo. Mnogo se loše čuješ, ništa te ne zovem. Gde da idem? U grad? U sredinu? Ovde? Da, u grad. Okej.
Treba ideš desno, ali nema veze. Nećeš ti lovac tamo. Tamo ti idu teški. Pa ne sam je reći u sredinu. Pa dobro, idi će viš kako će ti bude. Jedan će te pukni, toliko će ti bude. Neću ima to tvori. Ja ne igram s lovci pa ne znam gde treba da ide. Pa dobro, ja mu kažem jer pratim streamovi. Ne može on slaki tank, brate, da ide tamo, s lovca. Ja pratim onog šmezija. Nek ide sa strane i samo spotu i puca, bam, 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 to je, on brzo repetira. A, znam mu, pa ništa. Ne treba mi pričati na psu. Čekaj, nemoj da ovo ti izlaziš. Ili stani tu džbu. Tu samo čekaj, ne mrde za to. Izađe tu neko. Si mogu nove stepenicu vamo iza da se popneš pa da spotneš. Ovamo isto možda ne iđu, ali... Gde će ba ovaj? Ako će da pukne ovaj nije svesno. Ako ti, pukni sad. Debilo glupi. Ti da on ste 34. Nek to otvore sad pa će više kako ti bude. Evo ti, već su ga ubili. Bežite bre, bežite. Ovo je leđa bi, alo. Šta mu se... Sad ću ga otvori, sad ću da ga otvori. Ne to što ne piče. Nisam vidio. Kako je došao s leđa, bro. Ne... Špiljarci, jau, jebe. Ne može ih odavde nikako probijemo, neco, mora se nekako probiješ od pozadnjih rokaša. Evo, samo što stoješ tu. Ne možeš ti stojiš na ćošku, mi ih ovdje ne možeš probijem, on mi je okrenuo ku polu. Ne mogu ga otvorim. A ja šta da radim? Ništa. Uvati se za uši pa igri. Jedino mogu da čekam onda. Jedino da probaš da pređeš ulicu, ali ne vjerujem da će možeš to da uradiš. Brz li je taj tenis, nije? Ajde, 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 ajde. Te je krivina, jebe mi ti. Vino. Ovamo, neco, da idem kod kafe... Gotovo, izgubili smo ovu, partiju smo izgubili. Da. Ovaj idiot se zaleteo na ovu trojicu. Neće izgubiti. Uuu, 300 sam mu skinuo, 400. Ajde be, neka napad, ne, napadaj! Ko? Ilio! Napadaj! Bro. Ima ga Jack Tiger, a ne. Bro, mamicu ne mogu. Kritično! Ne smijem da izađem. Kritičnu, gle. Ajde Ilija, izađi bre, Ilija! A si bolestan ti, gde da izađem? Brate, izađi ispred, brate, rokaju me, imaš leđe ti okrenut Tiger, izađi mu. Ti si debil. Izađi... Pa ti si debil, pre... majke mi. A ovaj ja, Tiger, iba mi ti familiju Alexo bolesno. Teba ka meni okrenut, izađi u biga. Ajde u pičku, ma. Krti, veri. Ajde promaši ga od 2 metra, ajdeš u pičku, ma. Ti si majke mi doktor, be, brat. A ti si šlogiran. A vidim što sam... E, bra, lik je okrenut ka meni, ja bi ubio ga lik. A ne sme... A, razumijem... On ide napred nazad, brate, ja ubijam dvojicu, on ide napred nazad. Pa, ja, ti ideš napred nazad, napred nazad, zato ti kažem, izađi obojicu su okrenuti ka meni. Izađem kad ga ima onaj ja Tiger. 400 mi skinuo, razumi. Ne smijem da izađem. E, pa ga nisam spotovao. Pa šta da radim? Te usta bolesna, 100 puta kažem neću da izađem. I tebe slušam na kraju. Te bra, brz si, repetiraš brz, izađeš bam i ćao, ali ti ga očito ne možeš pogoditi. A vidim ga pogodiš. 2 metra i posle kupi od 75%, brate, da bolje pucaš, ti si uzeo onaj 50% free, da ništa ne možeš lepo da gađaš. Ne ti govno, neco priči, gde idem to znači? Ozbiljno ti kažem, dobro, kupi 100%. Čuti, ajde, neco, gde idem? Pa gde, u garažu si, gde da ideš? Pa, to za bolje pucanje, hajde. Za posadu da unaprediš. Pa valjda, ne znam šta je. Ja tu kliknu. Na ovo, komander. Na ovo malo pre. Na čoveka jednog klikni će vidiš jebem te glupo. Kasni stream 5 sekunde pa za to. I ja. U Rickvert, ti u Rickvert, ti ga. Ukni Alexa sveti jebem na svijetu. Oklop nije probijen, oklop nije probijen, oklop nije probijen. Čuti, Aleksa!
Slušaj li je, idi iznad To je komandira. bre, kritična! Što ti majka? Iznad komandira, gornji levi ugao, to crveno što ti imaš. Dobro. Samo da vidim na stream. A, nemoj artiljeriju, nemoj ar... Ovo je Alexa, Alexa, uzmi jedi nešto, molim te. Gdje sad idem? Jel piše negde preobuka? Kurac, meni na engleski, tu se meni jezik. General. E, ti da ti jebe. Aooo, na engleski. Ne, ne. Hel je glup promašio me. Čekaj, mislim da je ovo prvo. Evo ga. Stavi da se vrati u ovo, da izgubi ovaj plan. Lej, ovde će me izguzi ovaj. Možda nemaš pare. Ma imam, 20.000 kosta. I čekaj, kad bude ovo 75%, šta drugačije će bude? Pa bolje ti posebno. Šta sam ovo zavljeno? Ja ne mogu više sada da borim se ovog nikako. Šta? Koja mi sam ja glupost iđe imao? Ajde, roka i od pozadi, be, koliko glupo ne. Vino me da ga buši od pozadi. O, kakvi debili ima. Ugdje zaberem mi to. Koga? Je to na pun? Na, realno. Opet artiljerci! Da li imaš puno? Mogu samo za ovo, ma imam puno, imam 890.000. Da lako za to. Ubio me, gotovo, gotovo! Jel možeš to u sredinu da izabereš? Ne mogu, klikćem, neće. Ne možeš to neće. Trupije. A možda ti su ti veći na 75%. A već su mi oni na 89%. A pa onda ne može. A vi su mi na 102%. Onda toliko promašuješ. A vi su mi svi na 102% više. Pa ne može, onda ne znaš što nisu ti bolje nego to. A sa onog Nemca ideš na Panthera? Ne, jedino na Nemca mogu. Sa Nemca idem na... Ne znam, ja sam, čekaj. Idem na... Jel imaš petice? Jel na E57 ili na Leopardu, čuj. Daj. Ne, ne, da igramo petice. Nemam petice. A? A je štice? Pa ide. Šta piše ovo? Alo, pozdrav ti, dobro, alo, moj moj zem. Nije. Idemo ovamo, reći. Čekaj da vidimo. A možeš i levo i desno. U kojoj si to tier? U 7? Ja sam 6, a ubacilo mi se 7. Neću im levo. A možeš i levo. Aleksa, idi ti s njega tamo da sputeš. Znam ja neću da treba iti. Ne, ne, ti pili. Neće mi ti sigurno pričaš. E, ima te sreće što mi igra. Jovane, možeš da doniraš uživo. Šta da doniram? A, piše na komentar. Ili desno. E, evo, znaš šta su spotovi. Evo, pa ih rokaj sad do sutra, a ne ti će mi kaži da pratim tebe. Ljemo. Ajde ovaj Francuz uteramo ga makter. Dobro je li joj rasteti ovo kanal? Dobro da. Malo postižem Laponca. To je to, ubio sam ga.
Но ти си те бил. Оу, явок нема шанса да пробием. А камо ли да га пипнем? Да не заличи се на него. Чекай ja тук. Сега бегам управо, овај мој не уме да вози. Ајде бре, значи не верује. Они сви кренули веќе. Па касни стрим за то. Не уме да бега, не уме ништо да ради, па какво си направим, зашто? Бем ти тенк. Ви су глупи, чим сам отишо одмас изгубил. Што сте се накентерили сви, ој вам? Има ли ово, не? Че ме да врати. Спотто или неко? А, да, лекс. Пуните га сад. Не, не можеш удачно да го видиш. Ма има мало. Не, нема шанси то да пробиш. Не мога да пробивам, уопште га не мога да пробивам. Горе кога Рик Верц. Рик Верц. Не. Командир. Бегай, бегай. Нема лебо да вам. Мисля няма глуп да. Не знам, стига. Кава е три. Пази, я не могу с поля да го пробивам от напечу. Ой, ой, ой. Па де мене погоди? Не мога да пробием, бе, брат. Как ти да метну или ой? Па нечу не излазу. Шта да радим, нямам друго што да... Има да думам. Да се залетим ја на них и да му убив друго, не. Чу измеѓу ови... Вече сме. Нападните их сад, то. Рашите. Хочу, Алекс, пити. Убили. О, ловец. Лик си залепил за стену, ви га неће нападнати. Па ми изгуби смо против док ви кренете на них. Имамо 4 heavy tank, они су исто ево место. Šta heavy tank be brat? Šta ja mogu, aj neco priče, šta ja mogu da radim sad ovdje? Da se slikam. Ništa, izgubili smo gotovo. Ovi su propušali desno, sad će vas napadnu s drugu stranu. Propušali ga vidim. Kure, ne boj se, niko ne sluša ili... Ovo ga leksu. Gdje da pucam ovaj kave? Bravo. Lele ovi desno be. Bravo, nebe nisu, a ti pričam tri puta već. Ne, on kaže nebe, ne. Kad su? Ja sam ti rekao celu drugu stranu propušali ti neće. Propušali? Pa ne možeš da kažeš desno. Rekao sam ti drugu stranu su prošli. Znači da igra jedan čovjek možda bi pobedilo. Jedan čovjek puši kurac, možda bi bolje bilo. Ko ti? Ja sam nije volio 100%. Ej, ne. Jedino s lovca mogu nešto uraditi. 200 štetu. A igramo trojke. A ne, sedmiti ćeš. Ja, opet s ovoj more igram. Jebem ti KV3. Le, ovu smo izgubili. Ja dok dođem do polovine ove mape, ona se završila već. Znaš to, zato što si glup. Bravo, sad si smešan, a? Da. Samom sebi se smešan. Brkati iz oki. Ja ide ti ovo levo, ne. U stvari ne znam. U šteke se ugrmlja neko. Ilio, ideš levo.
Neco, gore ili ovamo? Jebote, ova linija ovde, ta linija tude ti ja pokazujem, tu. Jebate glupo. Aj udari. Ajdu. Lele, brate, ovaj KV3 eksplodira na nizbrdicu kad ide, ceo se trese. Amortizer je otpijet. A ovo prug je odmerivo. Na E8 idi, kaže kura. Čekaj, stani, samo neko... E8, e sad E8, ja ne znam nima... E8, to ti je... Ođi. Pametan ovaj... Ođi! Dođi malo! Kure, ubacio sam ti u grupu. Kreni da se reću izbacim opet. Da vrišti u kan, da vrišti to da radi. Čekaj, ovde necu da stane. Ovde dole. Ili da se u kenterim. Visi sak, ja će mi imena će... Gore, gore, ja mislim gore. Gore ili dole, kure? Tu i ku taj... Žbun, kude si bija? Ne sam, da li je E8 ili F8? Beži bre, taj jeru, beži bre. Pa sam bio ko žbun, ti mi reče se pomeri. Jeste galupije. Pa dobro, nisam ide lepo, kakvo je, tu i. Ovde na levu stranu je VMT pleme. KV3 sam probio, jebati KV. Ne možeš tu i cel da izlaziš, VMT usta, levo idi. Čekaj, stani, stani. Promaši ga. Neco, viš sad ti tamo treba brže da prođeš i da može ovi od pozadi da hvataš, ko malo pravo sam. Kakav neca bre, jebate neca. Ja bre, neca bre. Teo da kažem Đakos, je li ja? Mi ga brkat iz oka. Lele, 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 buše me, buše me. Brkat iz oka. Ilija, da sam ja ti išao bi tamo gdje će vidu. Nemoj tamo da ideš. I da to tvore kao malo prije. Praviš damage kao ništa. Sad. Pa ne može da pravi, brate, on ima smice. Bolje da neka čeka. Viš da ovaj neca udaren u glavu malo. Ne, ne, brću, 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 brću. Promoši. Jao, Lazare, sve jebem na sveta, sad me nadam da slaš. Kako si ovo promašio? Babo, ne čujem te umupno. Aj jebe, šta ovo? Izađi malo, ali možda se... Uđi mu! Lazare, Lazare. Budi igra sa... Mogu ga probijem rikošet. Brkati zogi. Ovaj Lazar bolestan, taman da pukne nekog on me zove. Aj Lio, bre, izađi te 34, bre. I Lio, umeš da se čekaš, bar da skupiš tako ih. Ma drugar me zove. Idi, izađi malo i gledaj ovija desno. Ili levo, levo ovija. Levo ovo probili, begaj dotle. Uši mi probijaš sve. To je to bre, ode Tiger, ajdemo bre. Ili o leđe malo da pođeš. Brate, begaj odatle, levo te probili bre, čuješ svi. Ne, ovaj je dečko stvarno bolestan.